traženja. Gospodine, dozvolite mi. Znam da mogu da odredim tačnu lokaciju Minikona. Biću počastovan ako mi dozvolite. Vrlo dobro. Izvoli. Hvala vam. Neću vas izneveriti, Megatrone. Bolje bi ti bilo. Ako ne uspeš, daću da te rastave u otpad. Ono što ostane od tebe lansirat ću pravo na sunce. Jasno? Bolje da se baciš na posao. Mislim da ćemo biti sigurni ovde. Ne računaj na to. Hej, kako to misliš, Aleksis? Rede, zar nije očigledno? Oni roboti će sigurno doći da nas traže. Hoće? Ali šta hoće od nas? Njega traže. Ma dajte, ma ne traže mene. Ne tebe. Nego ovog malog robota. To je ono što traže. Stvarno tako misliš? Prilično sam sigurna. Da li oni roboti traže tebe? Mislim da mu se sviđaš, Aleksis. Pa, da li razumeš šta govori? Nemam blage veze. Hej, gde je sad krenuo? Hej, vrati se! Kakva je ovo pećina? Bićemo zarobljeni ovde. Ako mi ne možemo da izađemo, oni ne mogu da uđu. Šta? Pa istina je, zar ne, Aleksis? Naravno, ali i dalje smo zarobljeni. Naš mehanički amigo nas ne bi doveo u opasnost. On je na našoj strani, sećate se? Nadam se da si u pravu. O, svemirski brod! Hej, Carlose, čekaj nas! Ovo pokušava da nam kaže sve vreme. On je stvarno iz svemira. Kladim se da je došao iz neke daleke galaksije pre mnogo vremena da bi pobegao onim robotima. Možda su koristili male robote da povećaju snagu ili tako nešto. Njegov brod se sigurno srušio na zemlju i sad su ih locirali. Stvarno to misliš? To je jedini razlog zbog kog bi oni veliki roboti krenuli za njim. Da vidimo da li možemo da dobijemo još informacije od brodskog kompjutera. Rede, šta je to? To je Megatron. Ovde piše da je on vođa Decepticona. Njega smo danas videli kako se bori u pustinji. To je Optimus Prime, vođa Autobota. Da, sećam se njega. Pokušao je da nam pomogne. Autoboti? Njihov cilj je mir za sve u univerzumu. Autoboti? Minikoni, krijete se od mene, ali ja ću vas pronaći. Šta ga je spopalo? Nešto nije u redu. Pogledajte šta radi. A? Šta je to? Pa naravno! Da li ih tamo ima još?